Zahvaljujem, predsedavajući. Član 104. Poslovnika o radu. Ja sam taj koji gospodina Noga poznaje duže nego što se bavi politikom i to je istina, ali utoliko više mi je žao što je dozvolio sebi da kaže ono što je rekao i što nije smogao snage, a imao je prilike za to i malo pre je imao priliku da se izvini, ali propustio je tu priliku i ponovio da stoji iza svojih reči, nažalost. I ja mislim da je to sramota za Narodnu skupštinu, mislim da je to sramota za sve nas ovde, ali upravo onoga koga bi zapravo trebalo da bude sramota, a to je gospodin Nogo, očigledno ga nije sramota. I ja ovde želim da istaknem još jednu važnu stvar, a to je, nas ovde ne treba da interesuje unutarstranačke svađe i unutarstranačke podele u tom lažnom patriotskom savezu ili pokretu, kako oni to zovu, Dveri, pa neki od njih jesu za Savez za Srbiju, neki od njih nisu za Savez za Srbiju, nas i građane Srbije to ne interesuje. Mi znamo da je lider tog takozvanog pokreta Dveri, Boško Obradović, i koordinator ovde poslaničkih grupa, svih tih zajedno poslaničkih grupa, čvrsto opredeljen za saradnju sa Đilasom i za saradnju sa tim Savezom za Srbiju. To ako gospodin Nogo, možda lično, ne misli da je to, to ne treba da zamara Narodnu skupštinu i ne treba da nam oduzima vreme. To neka oni rasprave na svojim partijskim organima. Dakle, u svakom slučaju, pozivam još jednom prethodnog govornika da se izvini za ono što je uradio. Zahvaljujem.